Ja sam Anđela, a ovo je moj radni dan. Imam 20 godina i školovani sam trgovac. U Demu sam zaposlena već 3 godine, a zapravo sam deo ove porodice mnogo duže. Tokom stručne prakse na dualnom obrazovanju, svi učenici imaju prilike da u radu sa svojim instruktorima steknu prve socijalne i stručne veštine. Do ovog trenutka preko 10.000 učenika prošlo je kroz sistem dualnog obrazovanja u Srbiji. Kao i Anđela, oni su dobili priliku da tokom školovanja upoznaju svoja buduća radna mesta. Dualno obrazovanje nije jednosmerna ulica, kako se ponekad pogrešno protumači. Ono može da dovede do veoma zavidnih karijera i do rukovodećih položaja. Mi smo zapravo mesto gde se slivaju sve informacije relevantne za dualno obrazovanje i tim smo za podršku privredi sa ciljem osiguranja kvaliteta u obrazovanju. Od 40 kompanija u prvim godinama postojanja dualnog obrazovanja u Srbiji, danas smo stigli do 800. Obrazovnih profila je na početku bilo 3, a danas ih je preko 50. Kroz projekat je licencirano preko 1800 instruktora u dualnom obrazovanju. Imati posao je danas veoma vredna stvar, a čini mi se da je još vrednije to što je nas sve više uključeno u sjajnu. Danas, kada su sve procedure u sistemu dualnog obrazovanja digitalizovane, ulazimo u novi period. Dualno je realnost i postaje način razmišljanja u kreiranju radnih mesta. Nove generacije profesionalaca počinju spremne za posao.